Matice mi je. Što je, sam sad rekao da opet ti hoćeš da... Lažeš puno i odmah ću ti reći, razumiješ, budem li solo, a budeš li napinjala na mene, izjebaću te kao štuku, a neću biti sa tobom u vezi. Razumiješ, tako da ti znam šta želiš i šta ti je cilj i zašto sve radiš, zato što želiš biti sa mnom u vezi. A ne mislim ja u smislu da ću te izjebat seksualno, da ću ti staviti penis u vaginu. Nego da ću te izjebat ovako. Ne možeš. Razumiješ? Pa vjeruj mi da mogu. Ne možeš. Vjeruj mi da mogu. Ti možda mi imaš pristup kad ja to želim, a više ne želim. Kao što Aleksandra radi neke stvari, tako i ti radiš. Vodi računa kako pričaš, samo mi jer ja te ne diram. Ja sam ti rekao malo prije kad smo razgovarali, rekao sam ti doći u sobi. Doći ću samo pokušati cigare. A govorim ti sada. Sa mnom na fore ne možeš. Koje fore? Sad sam sve otvoreno. Ne možeš. Sve otvoreno. Možemo se zajebavati, možeš reći, ja pričam s momkom. Ovako, onako, ajde, svađali smo se, bili drugovi, bili zajedno i ovo i ono, mamo tamo. O čemu pričaš? Ti sad neke... pričaš kako ćeš da... kako si ti kapetan, kako je džojstik kod tebe? Nego kod... Misliš da je kod tebe? Naravno. Kao, po ha, čemu? Lepo. Po čemu? Koji ti pristup meni imaš? Što si mu lovio za obraz? O čemu pričaš ti? Druže, si ti bolest. Da. Ko... Izvoni, šta ćemo se gledamo oči? Po čemu ti pričaš? Po čemu pričamo o čemu ja? Ja imam pristup nemaš. Tebi kako god poželim. Veruj mi da nemaš, evo, veruj mi da nemaš. Veruj mi da nemaš. Maj, a šta hoćeš da ti dokažem? Ne. Už da ti dokažem? Vidi, evo ovako. Jel' tako? Tako je. Hoćeš da ti dokažem? Pa ne možem dokažem. A hoćeš da ti dokažem? Pa ne možeš, kako ti dokažem? A evo, pa ja te pitam, hoćeš da ti dokažem? Ajde, kako da mi dokažeš? Evo, mjesec i nešto dana se oko toga natežemo. Već sam ti jednom dokazao, hoćeš da ti dokažem u svakom mogućem smislu. Ajde, probaj. Evo, može. Dokazat ću ti. Dokazat ću ti, laganica, probaj. Legendo. Ajde, probaj. Ajde, pa, legendo. Ajde. Ajde, još na bijeli luk, smrdiš ko bauštelac. Pa zato što sam jela i prala sam zubi. Ajde, legendica. A, pa kamo si se zaletila? U obraz. Ne mogu od ovoga poljeći. Kako si se u obraz zaletila? Gdje si se zaletila? Ne, samo u obraz. Samo u obraz. Ne, nemaš se pristup. Ne. A mogu te zagrenim drugarski? O, legend. A, nemaš se pristup. Pa nema. Lemurčino. Ajmo zapaliti jednu legendu. Jel imaš im da... Imam, ne brini. Nemam jaknu, stani da obučem nešto. U legendu. Čija je ovo jakna bela? Čija je ovo bela jakna? Da smrdim na beli luk. Čekaj me. Na beli luk. A ja... Prosto... Vodi novu lažljivicu sa sobom. Ja sam jela luk neki, nadam se da vam neće smetati. Da si tamo malo zola luk. A gdje ja sad da sednem? A ti stoj ovako da... A što si me zvala? Reprezentativno, pa da zapališ cigaru, evo ti cigaru. Ajde. Možda te ugostim ujutro u rehabu. Ne, hvala. Što da dođeš malo na druženje za jebanciju? A? Ne, potrebe. Ne, možemo i preko dana ovako se druži. Jesi sigurna da nema potrebe? Sigurna sam. Znači, neš doći na druženje malo sa nama? Mi sedimo do 9 ujutru. Evo vidi kako misli da ju zajebavam. Misli da ju hoću zajebat. Mi do 9 sedimo. Daj, nemoj zajebavat. Šta je vas zajebat ako dođu u rehab? Ma daj, nemoj zajebavat, legend. Mi do 9 sedimo. Legendo. Hoš doći malo se družiti? Nećeš. Šta radiš ti to? Legendo. Da idemo mi, ne? Ej, di ćete vas dvojica? Gdje ćete vas dvojice, daj Zola, ne seri, da, sedi vamo, daj ne seri. Gdje ćemo, brati, da Bože Maja lepo da sede tu. Ti kažeš da nemam ja pristup. Ova kaže da radim neke stvari, a ti najbolje znaš da nisam ništa radio dok sam bio s njom. Može, ti znaš da najbolje da nisam ništa radio dok sam bio s njom. Da sam se s tobom svađao za stolom, van crnog stola, niti priča s tobom, niti komunikacija, niti neki signali, niti ništa. Kome se pravdaš ti sad? Ne, pa ne pravdam se, nego kažem, svaki dan me. Što si jaje tako? Što si pička? Nikad nisi bio. Malo me zabrinjavaš. Laganica, čovječe, laganica. Pa nemoš mi pristup. Nemoš, druže.
Samo dok le ja dozvolim, veruj mi. Ovako nešto površno, da, ali... A naravno, druženje za jebancija. I to. Kome treba veza? Kome treba bilo što? Što je? Nemo, imam bubuljicu tu. Kužiš. Svi ste pametni, svi ste naš, ono. Ti lažeš ko pseto. Pazi. Ti lažeš ko pseto, a ona jebo te sa mnom u vezi jučer, što Marinković. Što meni pričaš, hoćeš pričaš o njoj, ja ću da odem. Marinković koji kaže ono i ona onako spusti glavu i ode sjedne za stol. Sad sjedi tamo s njim, Marijom. Ne znam kip, nisam ja budala. Zoveš ti mene u rehab, pazi ti. Evo je Mica Poštenica, to je legenda, to je ljudina. Evo, Milicu zovem. Milice! Odi, sjedi malo ovamo s nama. Slušaj, Filipe, da ti kažem nešto, samo se... Druže, neću, pa ja sam se... Meni jeste s Aleksandrom bilo lijepo, ja ću na mene ispoštovati. Ovo ti je žuti karton, to. Ovo je tebi žuti karton. A druže, ja više da se vezujem po realitiju sa bilo... Ništa, solo. Solo. Pa ako kakva kombinacijica padne za jebancica, ovo ono, da, ozbiljne veze. Vezivanja, promjene na meni, na mom ponašanju, ja da mijenjam nekoga. Ostao ti sjajno ustima. Nema više, nema toga. Pa zaletila si. Nisam se zaletila. Budi realna, nemoj da si pička. Zaletila si. U kakva si pička lažljiva. Nekad nisi tako lagala. Da, nekad nisi ni ti lagala, pa dođeš na kauč pa mi kažeš da mnoge stvari radiš zbog mene i da samo imaš emociju u kabini. To nije pa to istina. Kažeš onako s jaknom za... To nije istina. Evo čekaj, pogledajme, ajde slaži me sad, crveni, slobodno, ide, može vidi, tr... Evo, direktni. Istog trenutka može biti. Direktni. Ajde mi reci, je li tvoja emocija usmjerena samo ka meni? Prijateljska. Što se tiče kao prema muškarcu, imaš li prema bilo kojem muškarcu? Ali si žena, imaš polni organ, osim meni, penis, nemaš emociju. Vaginu. Je li imaš emociju prema bilo kome osim prema meni? Prijateljsku. Prijateljsku? Tako je. Prijateljsku? Prijateljsku da morčinu. Koga lažeš ti? Koga ti lažeš? Koga ti lažeš? Koga si ti našao da voziš? Koga ti budalo lažeš? Pa si ti normalno ćeš se opečeš? Nećeš. Pa druže, koga ti lažeš? Zagazit ću ti cigaru u oko. Ajde, ne plaši. Ajde, pa ajde, stani. Koga ti lažeš? Razumeš? Daj, daj druže. Kapiraš? Šta hoćeš od mene? Pa ja sam sebe... Joj, ja šta sam ja sebi ove godine opet napravio? Da ulazim u vezu, da maštam, da imam vizije neke, da ko će ti kurec, se trudim, da letim, da ovo, da ono. Budi žortak. Umjesto da vas na kamaru ovdje poslažem ma, i odem mene kući. Ne možeš da poslažeš, veruj mi. Lagano. Ma veruj mi da ne možeš. Laganica, lemurica. Ma veruj mi da ne možeš. Već si me poljubio. Stara ptičina. Da, već si me poljubio. Nisam. A jesam u obrazu. Nisam. Ne, ti zaletala, ja sam samo. Nije tačno, ja se kunam da nisam. Kako, kad ti nemam pristup? Kako, pa nemaš mi pristup, imaš dok ja dozvam. Džojstik je kod mene. Kako? Joj, Marija. Džojstik je kod Boga i batine. Komu si se ti zaputila? Hladno mi je. Komu si se ti zaputila, molim te, odmah da te iskrcam na stanicu sljedeću. Komu si se ti zaletala? Ja mi se ide ona lagano ka kući. Ne, idem, došla sam sebe. Razumiješ? Hladno mi je. Sam se da ti podignem ovo. Ah, jebe se tebi. Ja da te volim ko što sam te volela drugačije bi ja s tobom. Aj, joj. Ovako mogu da radim sve što ja hoću. A opet me voliš. Neko ti mene, ali... Vidiš kako sad petrijska forma? Šta dođe sad ovako, ti pokažem samo, ti demonstrujem. Ovako sednem tu kod tebe. Dobro. Razumeš? Kapiraš? I? Šta radiš to? I šta? Gdje si pošao? I šta, reci mi, gdje sam pošao? Evo, gdje sam pošao? Pa evo, držat ću ovako ruku. Tako je. Evo i? Dobro, ajde, ne moraš mi sad sjediti non stop. Zašto? Ajde, pa neću da sjediš non stop. Ajde. A što nećeš? Ajde, nemoj da te uštine. A što nećeš? Nemoj da te nasitno. A što? Ajde, ono pus. Najmanje. Ove. Daj, dobro, pa Majo. Pa vidiš pirete. Da se već zalaufala. Pa čim ti dan malo ti odmah zagrizaš. Pa vidiš ti kako ja mogu, kako ja hoću. Zagrizaš kao ovoga. Ne može, ne može. Može samo tako površno. Može samo kad se mi potrebno. Ne može. Samo kad mi pa trebaš. Ja, tako je, kad i ti meni. Kad mi trebaš, tu si. Vidiš kako me dižeš. A vidiš, a ti svaki dan hoćeš da budeš tu.
A ja ti dam minutažu koju ja mislim, kad ja mislim da treba. Džojstik je kod Boga i batine ovog puta. Ti si kreten iz Mlatina, a ne Bog i batina. Ja sam Bog. Nimam pudar, posjećaš. Neću posjećaš. Ide ja sad spavat, samo da završi tema. Idi. Neće, ja se hititi u rehab. Ako? Tuširati, malo odmoriti. Ako li trebaš? Ti znaš da ja nikad ne pijem tablete, pogotovo ne tablete za bolove i to. Znaš što kako mene ljulja? Da vi znate da ja ne znam gdje sam. Ja sam primio injekciju, popio sam dva nimulida i jedan brufen. Stoji ono, onaj led da ti spadne taj otok do sutra. Da im, okreni. Otkopi. Jebe, a ne vidimo od toga. Jel da je jebe.